kompletan žiri Zvezde Granda. U krvi, mi je da budem prvi. 4. novembar, Bog te, pa to je dan posle mog rođena. Koncert žiri Zvezde Granda, 4. novembar, po prvi put. Glas Palace. Signal Fingen kod Stuttgarta. Od 19 časova. Šao bi dušu dao za merak. Dragi moji, vidimo se 4. novembra. Tamo gde ideš, neka te sreća dočeka. Dolazi nam živi Zvezda Granda, bit će grandiozno. Big Events organizator. Znači, svi koji su u žiriju, ljudi.